Od 11. maja deca su ponovo krenula u vrtiće, tačnije deo njih čiji roditelji nisu imali druga rešenja za čuvanje, jer su i sami počeli da rade nakon vanrednog stanja. Ono što je se postavilo kao pitanje da li od 11. maja roditelji čija deca nisu krenula u vrtić moraju da plate troškove. Od 11. maja deca koje je omogućeno da kreće u vrtić plaćaju vrtić, koje nije omogućeno automatski ne plaćaju vrtić. To je stav lokalne samouprave, mi smo tražili mišljenje, tako smo mišljenje dobili i iskreno mislim da je to skroz u redu. Režijski troškovi se ne plaćaju za onu decu koja ne idu, koje nije omogućeno da idu. E sad, do kad to traje? Do kog datuma? Traje do daljeg. Mi smo tražili mišljenje i za jun mesec, isto kao što smo tražili za maj od lokalne samouprave, tako smo tražili i za jun mesec i čekamo njihov odgovor. Da vidimo kakav će biti. Koliko dece sada ide u vrtiće, a koliko je maksimalno dozvoljeno s obzirom na epidemiološku situaciju? U početku taj broj je varirao između 120 ili 150 dece prvih desetak dana, da kažemo. Posle toga kad su ukinute potvrde za roditelje, samo je potrebno i što važi i danas, samo je potrebno da se donese izveštaj pedijatra da je dete spremno da boravi u kolektivu i mi svu tu decu primamo i primamo zahteve ovde na šalteru Vlade Danilović do 50% popunjenosti kapaciteta, onako kako nam je odobrio i Zavod za javno zdravlje i resorno ministarstvo. I s tim se složila naravno i lokalna samouprava, tako da mi u ovom momentu imamo 760 dece u celoj predškolskoj ustanovi, svim objektima. Za sada imamo 950 molbi i imamo taj neki limit za još 150 tih potvrda, odnosno molbi da deca krenu u vrtić, to je nekih 50%, da kažem, s obzirom da imamo 2271 dete upisano, ići ćemo do tih 50% sve do onog momenta dok nam se drugačije ne kaže. 950 molbi, odnosno potvrda koje su roditelji donijeli, to je rešeno i u ovom momentu imamo još prostora za 150 takvih molbi, odnosno izveštaja od pedijatra da deca mogu da krenu i ići ćemo do te brojke od 1100-1140. 11. maja, kada su vrtići ponovo otvoreni, pravila za rad koja su definisana na dugačkom spisku su se u prvi mah učinila nemogućim za realizaciju. Međutim, kako je vreme prošlo, kaže direktor, zaposleni su se uhodali i, kaže, pravila se poštuju. Iskreno, to je i nama ono u prvom momentu bilo malo, bili smo skeptični da li ćemo da ispunimo sve te mere i Bogu hvala, uspeli smo da 99% tih mera da ispunimo i ono što nam je jako važno bilo da ne mešamo decu različitog uzrasta, da se drži koliko je moglo i koliko još uvek može da se drži ta neka socijalna distanca između dece, naravno da u jaslenom uzrastu to je po prirodi nemoguće da vi odvojite jedno dete od drugog na metar i po dva. Prosto je nemoguće. Za sada, opet kažem, hvala Bogu, to teče u jednom dobrom smjeru i nemamo nikakvih problema što se toga tiče. Vidite i sami od obaveštenja kad uđete u objekat do redara koji stoje prilikom naših ljudi koji stoje kao redari koji prave tu socijalnu distancu između roditelja i dece. Prilikom prijema samim tim olakšavaju i rad vaspitačima koji rade unutar objekta i sestrama na preventivi koje tu decu primaju i razvode po grupu. I prilikom prijema i prilikom odvođenja deteta kući.